Napisali smo na ovom kao Hammer papiru postoji pravedna pljačka. Tako je. I promenili mišljenje. Onda ovaj gospodin je htio da razgovara s nama. Ja mogu odmah ti kaže, ne mogu puno da ti promenim mišljenje, jer se ja slažem kao mali privrednik, se slažem apsolutno sa tim. Nas pljačkaju redovno i smanjuju nam što je više moguće, uzimaju nam 60% za doprinose, za staž socijalno, ubijaju nas koliko nas ovo. Tako da, to je nepravedna pljačka sa te strane. A što se tiče pravedne pljačke, gledaj ovako, definitivno bi trebala postoji, obzirom da su cene u ovom gradu nehumane, pogotovo za studente i za ljude koji tek dolaze ovde, koji treba da se školuju. Ja ne znam kako oni preživljavaju. Čak i mi privrednici, što kažem, koji guramo koliko god možemo, mi preživljavamo nekako. Tako da pravedna pljačka definitivno postoji i mislim da treba da se reformiše ceo ovaj sistem pod hitno. Ne znam kako ti stojiš, u kom smislu misliš postoji li pravedna pljačka? Da li si ti protiv ili si za, pa moram da ti promenim mišljenje. Znaš kako je, drago mi je što to pitaš. Ja mislim da ne postoji pravedna pljačka, zato što to što si ti rekao, to porez, je baš nepravedna pljačka. Apsolutno. To u stvari, to smo mi htjeli da naglasimo ovdje, ali ti se sad u suštini slažeš s time, Slažem tako da nema šta nešto mnogo da pričamo, ali volio bi svako da čujem dalje mišljenje. Poreza treba da postoji. Aha. Treba da postoje vrste poreze koje će da oporezuju i freelancera. Mislim, ja sam bio nekada freelancer i to je moje viđenje, recimo, da je to katastrofična pljačka, jer šta ja izvozim? Ja izvozim znanje. Šta uvozim? Uvozim novac. Pa logično da treba da me ne oporezuju. Ako pričamo o tome da postoji, trebalo bi da se država ratosilje, da se vrati novac narodu koji je uzet, koji je bespravno uzet, koji ga ima, koliko na svakom ćošku imaš tu situaciju. Tako da postoji pravedna pljačka. Kad narod opljačka, kad dođe i kaže sad je dosta, Robin Hood varijanta, dosta je, cene u maksiju. Evo recimo uzmemo primjer sada u Kanadi, imaš situaciju toga da je čokolada najlepše želje tipa 114 dinara. Ona Capri čokolada najlepše želje. Koliko je kod nas? Jer imaš ideju? Nemam pojma, ali kapiram da je skuplje. Evo je pljačka, to je pljačka. Ja mislim da upravo mi kao narod treba kažemo, sad je dosta, sad ćete lepo da vratite sve što ste uzeli. I mi da dođemo na neki način njih da opljačkamo. Da vratimo ono što je naše. Da li se to podrazumeva kao pljačka? Pa ako prisiljavaš nekoga da uzmeš nešto, to jeste na neki način pljačka, slažeš? Pa da, mislim, ja bih razlikovao, ako hoćeš da vratiš oteto, to je različito od toga da nekoga opljačkaš, tako da ne bih stavio to pod isti koš, ali jeste na silu jedno i drugo. Onda možemo kažemo da je to pravedna pljačka, ali tako? Sam ti promenio mišljenje. Razumem, da, ali to ne bih sve što to pljačko, ali da, u tom slučaju se slažem. Ako je nešto oteto i ako možemo da dokažemo da je oteto, onda bi bilo u redu da se to vrati nazad onome kome pripada. A da li misliš da može da postoji, da li misliš da postoji pravedan porez? Da li misliš da može da postoji pravedan porez? Gledaj, porez kao porez je neophodan. Zbog čega? Zbog infrastrukture, zbog svega što se događa, ti moraš da ponovno obnavljaš puteve. Mislim, ili to ili dovedemo komunalno javni rad, pa svi da sednemo pijuk i što kažu da popravljamo puteve. Treba da postoji porez, ali porez koji oni trenutno stavljaju, namet koji oni stavljaju nama bio, da izvineš manje, bio po Turcima. Mnogo smo bolje živjeli po Turcima nego sada. A samo te pitam nešto, ali misliš da bi bilo u redu, na primjer, ako se nas trojica ovde se organizujemo i mi hoćemo da gradimo puteve, da li bi bilo u redu da odemo ljudima i da kažemo, ako ne želiš da platiš naš put, mi ćemo te strpamo u zatvor? Da li bismo mi bili pravedni kad bismo to uradili? Apsolutno ne. Gledaj, treba da se plaća porez da ti koristiš javno dobro. To je definitivno nešto, to ne smatram pljačkom. Ali treba da bude u razumnim normama, u razumnim granicama. Šta znači razumne granice? Ajde ovako stavimo. Ja mislim porez treba platiti, ali treba da postoji kompletna transparentnost. Znači ti treba da imaš svako ko je, to kaže, uvid u javno dobro. Treba da postoji transparentnost toga da ja tebi kažem, ja sam za ovu kocku platio toliko, evo ti račun, evo ti nadležna osoba za koje sam ja to platio, evo ti fabrika koja je to proizvodila, evo ti od koga su oni kupili cement, evo koliko je sve to linearno koštalo, zato ti plaćaš 1 dinar ili 50 para po ovoj kocki. Jasno, i onda je mnogo manje bilo tih, da kažem, mutnih radnji. Ali, na primjer, da li uopšte neko iz Vranja treba da plaća kocke u Beogradu, u Knez Mihajlovi? A ti pričaš o decentralizaciji? Pa pričamo o više stvari zapravo. Jer, na primjer, evo i sledeće pitanje, da li neko ko ne koristi puteve treba plaća za puteve? Na primjer, ako neko vozi biciklo ili nema kola ili šta već? Apsolutno, razumem u kom smeru to gledaš, ali bez obzira, ljudi moraju da plate deo. Znači ti kad gledaj... Kad kažeš moraju, hoćeš da kažeš da je to životna činjenica ili hoćeš da kažeš da ipak treba da ih nateramo
prisilom zatvorskom kaznom. Ne treba prisilom zatvorskom kaznom, potpuno se slažem, pazi, mene su, evo ja imam situaciju sad toga da i sa poreskom upravom pokušavam da rešim situaciju, sam nisam zatvorio firmu kako treba, nisam predao 3 papira i sad plaćam ceh od posljednjih. Mene te stvari mnogo nerviraju, mislim, to kad čujem mnogo nerviraju. Ali gledaj, to je činjenica života. To je činjenica života u kojem mi živimo. Da li to treba se menja? Da, treba se menja. Kako se to menja? Pa menja se tako što se diže svest upravo na ovaj način koji ti radiš. Tako se radi, ali to treba, znaš, imaš ljude koji su nesvesni o tim činjenicama, koje to ne interesuje. Znaš, da ja živim za svoju stvar, moj hleb, molim lepo, prijatno i doviđenja. Da bi se podigla svest tome, to treba da se masivno obrazuje narod. Mi pričamo o nečemu što je strukturalno počinje od korena, a ne gledamo granu. Ljudi generalno gledaju jabuku koja je trula i kažu, jao, što je trula jabuka? Pa čekajte. Slažem se, a u stvari drvo je stablo je problematično. Tako je, znači ti moraš da kreneš od one tačke gde edukacija, uzmi početak edukacije da ti kažeš, pa šta se uči u školama? Matematika, fizika, Čekaj, to nisu stvari koje su aplikabilne. Možda su aplikabilne na matematičkom fakultetu ili tako dalje. Nekim ljudima, da. Tako je, što ne nauče kako se koriste poreze, kako funkcioniše novac, kako funkcioniše društvo. Što se ne okrenu ka nekim aplikabilnim stvarima? Kada bi se te stvari okrenuli, ljudi bi krenuli da razvijaju kritičko mišljenje. Ja mislim da je u Srbiji zamrlo kritičko mišljenje i da zbog toga imamo nepravedne pljačke. Teško je da mogu da zamislim sad političare da budu protiv poreza, jer bi onda bili protiv svoje plate. Retko ko bi izašao sa takvim političkim stavom i zbog toga mislim da to mora ovako, da kažem, od običnih ljudi da krene. Ja jesam politički opredeljen i to sam vrlo opredeljen politički. Ako nije tajna, za koga? Podržavam studente, apsolutno. I ja podržavam studente. Ja sam jedan od onih koji je u sredini. Ja, znaš kako kažu, ja sam bio skroz levo. I onda je levica otišla toliko levo da sam se ja našao negde na sredini da ne znam ni da sam levo ni da sam desno. Razumem. Sad ja recimo podržavam ih da treba da protestuju, podržavam za cijelu situaciju. Takođe podržavam decentralizaciju o kojoj ti pričaš, jer mi smo iz Niša. Mi pričamo o Nišu, evo upravo me zove kum iz Niša. Važi. Kume, zovem te za minut, samo na sastanku sam. Na sastanku? Lakše mi tako mu kaže. Ako vidi Fila, izvini, nisam na sastanku, pričaš čoveku, šta ti kažem? Razumeti. U svakom slučaju, decentralizacija upravo, gledam koliko Nišu treba recimo više novca da se razvija, koliko treba Leskovcu, koliko treba Vranju, da ne pričamo, plate u Vranju su katastrofično male. I svi to znam, mislim, kažem ti opet, ja zapošljavam ljude odatle. Ja zapošljavam ljude sa juga, jer su isplativiji, pokušavam da im dignem standard koliko god je moguće, jer Beogradu se već doselilo toliko njih da je to nehumano, tako da sa te neke strane da pomognemo onome što je ostalo tamo dole. I ja mislim da je to jako bitno, jer ljudi uopšte ne razmišljaju o tome kako poslodavci mogu i da pomognu. Mislim, ide uzajamno, ide u oba smera, ali često razmišljaju, ljudi, ja mislim da doživljavaju državu kao da pomaže ljudima. Država u stvari uopšte ne pomaže ljudima, država otima od ljudi i onda daje neki mali deo nazad. To tako funkcioniše. Ali izvini, samo da se vratim na ovo kao na taj porez, jer da li se slažeš da nije u redu da pretimo ljudima zatvorom za stvari koji ne koriste i kojim i protiv kojih su, da kažem, možda i moralno, ili u smislu da ne treba da teramo ljude nasiljem i pretnjom da plaćaju za nešto što ne žele da plaćaju i ne koriste. Ako misliš na izvršitelje, ja mislim da sve izvršitelje treba zatvoriti i blokirati pod hitno. Jer imam situaciju toga da meni trenutno, evo, imam izvršitelja na vratima koji kako se zove, za neki kredit koji sam uzeo, ostalo je 4.000, sam ostao dužan, to je opet avanzovalo kroz 3 godine, došao na neki 20, 30, 40.000 plus kazna. Sulude neke kamere. Došao sam do toga, treba platim 60-70.000, kažem, za šta? Za šta da platim? Treba, taj deo se apsolutno slažem, ali gledaj sad s druge strane. Ajde ti meni sad dokaži da ti nisi koristio put. Ne, ja sam definitivno koristio put. Ali ti kao građanin, recimo ti kažeš da oni koji ne koriste. Kako možeš da dokažeš da ne koristiš? Mislim, ne znam, ako znaš da neko nema kola, na primjer, znaš da... Ti se vozio sa nekim? Jeste, ali dobro, ali u tom... Koristio si put? Razumem, ali koristio sam, na primjer, i gume, jel tako? Ali ne plaćam porez za gume. Nego svaka, na primjer, autobuska kompanija ima ugrađenu cenu koliko plaća za put.
I onda ne moraš ti da znaš šta oni sve plaćaju, kao u smislu svaki deli ispod deo, nego ti samo imaš konačnu kartu, ti platiš to, tu kartu je ugrađeno sve što... Ali ćeš ti sesti i voziti se sa nekim, ali ćeš ti taj bicikl voziti, ali ćeš... Gledaj, ne treba da imamo poreze koje jesu. Razumem. Ali mislim da je opšte dobro, poreze za opšte dobro jesu dobra stvar. Donekle. Zašto? Jer naš medicinski, ako si putovao dovoljno, ne znam da li znaš kako funkcioniše medicinski sistem u Sjedinjenim državama. Jes, znam, da. Ovde postoje subvencije za medicinski sistem. Kakve su, takve su. Nisu dobre, medicinari ne zarađuju ni upolo onog što bi trebalo. Sada, sa druge strane ti opet imaš, kažem, kod nas mogućnost da te pokupi hitna pomoć i da te odveze kad si u najgore situaciji, bez toga se plašiš da ćeš dobiti, ne znam, $70,000 kaznu. Ili, znaš, kaže, jeftinije mi dođe da umre. Da. Tako da te subvencije dolaze iz ovoga što ja plaćam, što on plaća, što ti plaćaš. To su dobre poreze. I postoje dobre poreze u svakoj državi, trebaju da postoje poreze do određene granice. Ovo što imaju nisu poreze, ovo je harač, ovo uđemo ti u kuću. Sad, da li treba da neko bude kažnjen za to što ne može da plati porez? Ne, treba mu se ponudi reprogram. Treba mu se ponude, znači, pitanje je da li je taj čovjek ugrožen, da li je on zaposlen, da li nije zaposlen. Znači, postoje gomila faktora koji su tu. Ako nije zaposlen, ako nema nikog u porodici koji je zaposlen, ako izdržavaju na nekom minimalcu, moje mišljenje je da ne treba plaća porez. Treba da pokuša, znači, što kaže, ima izreka, kaže, kako ćeš da uradiš bilo šta jače ako ne možeš da državaš ono što ti je najosnovnije. Ne možeš ti da razmišljaš o višim ciljevima ako nemaš mogućnosti da preživiš najosnovnije. Pazi, mi se slažemo oko većine stvari, a samo bih volao tu, mislim da bih volao baš da čujem taj odgovor na pitanje da li ja kao individua imam pravo da nekome oduzmem izbor i da mu kažem ti moraš da platiš za to, šta god to bilo, znači zdravstvo, zaštita, puteve, infrastruktura. Ja kao individua da li imam pravo da kažem nekome ako to ne platiš, ja ću te strpam u zatvor. Znači kidnapovat ću, stavit ću ti lisice, kidnapovat ću te, odvešću te u kavez i to je to. Ti kao individua ne, ali državni aparat postoji s razlogom. A ko je stvorio državni aparat? Ljudi. Znači ako ja kao čovek nemam to pravo, kako onda pravedno da mi kao ljudi to stvorimo? Znači mi smo stvorili jednu stvar. Ja reći ti jednu stvar s kojom jedan aksiom s kojim se ja vodim, da to je zakoni nas čine slobodnim. Postoje stvari, jer gde prestaje tvoje pravo? Kad ugrozim nekog drugog. Tako je. Tvoje pravo prestaje tamo gde počinje moje. Da, ali to je meni... Ko će da, evo sad ću ti postaviti pitanje, to postoji opet u Lao Tzu, kaže, kada nam izuzmemo celu diplomatiju, šta nam preostaje? Nasilje. Rat. Tako je. Da. Što znači, kad pogledaš sa te strane, ako gledaš i sa državnog aparata, ti moraš da imaš jednu vrstu kontrole koja će da napravi da sve funkcioniše, neće bi se ljudi poubijali po ulicama, bio bi divlji zapad. Tako da u tom smislu ja podržavam određenu vrstu pritiska odozgo, ali kontrolisanog pritiska. Postoje tiranija i postoji kontrolisani pritisak, jer onda u tom slučaju, mislim, svaki kriminalac bi mogo raditi šta god hoće, ali tako? Razumem. A da li postoji delo, na primjer, ako kriminalac hoće da uradi nešto loše nekome, da li je u redu samo policajac da ga spreči ili u redu je bilo ko da ga spreči? Apsolutno bilo ko. Znači onda to ne veze sa zakonom. Ja sam protiv vigilantizma kao varijante, da idemo sad, ja ću se obučem kao Batman i idem da bijem kriminalce. To neću da radim. Ali nisam se za to školovao, niti to moj posao. Ali ti u Sjedinim državama, recimo, imaš mogućnost nešto zove citizen arrest. Što znači, moje pravo, ti si ugrozio moje pravo, imam pravo da te obustavim u ugrožavanju mojih prava. I to je to. Razumem. Da li policajac treba da ima pravo koje običan čovek nema? Ne. Sva prava su jednaka. Sva prava su jednaka. Znači, da li običan čovek ima pravo da oporezuje svog komšiju za nešto što smatra da je potrebno? Nema pravo, ali ne pričamo o policiji, pričamo o državnom aparatu, pričamo o državnoj organizaciji, o državnoj strukturi. Aha, dobro, znači postoji neko ko radi u državnoj strukturi, tad već sva prava nisu jednaka, jer postoji neko ko ima veće pravo od nekog drugog. Ne, postoje zakoni. Postoje zakoni, jer i evo sad ću ti reći sa druge strane, ti to gledaš... Da li zakonopisci imaju veće pravo od običnog čoveka? Zakoni se donose tako što se skupi velika grupa ljudi i to se zove demokratija. Demokratskim izabirom, ako se ti ja dogovorimo, što ti kažeš, imamo recimo 10 komšija i kažemo ajde da međusobno oporezujemo, da sve ide u jednu kasu,
kako bismo renovirali, ne znam, kako bismo stavili ove prelepo cveće gore, kako bismo, ne znam, uradili ovo, kako bismo radili... To je logika koju ja mogu da podržim. I tu vrstu oporezivanja, zato ti kažeš da li možeš da oporezuješ komšiju? Da, možeš. Ako si odabere jedan osoba, da li ta osoba ima prava da uzme dinar iz tog budžeta? Ne, nema. Ta osoba mora da obrazloži svaki dinar koji je ušao u taj budžet. I u tom smislu oporezivanje ima smisla. Razumem. A na primjer, ako se vodimo se time sad, ako se nas 10 skupi zajedno i kažemo 11. osobi, ti moraš da učestvuješ s nama ili ćeš biti stavljen u zatvor, da li smo mi pravedni ako to uradimo? Nisi pravedno, mislim, gledaj, jel ta osoba živi u istoj ulici u kojoj ti? Jel uživa ista prava koja ti? Jel uživa ista prava koja ti? Radi sve, nikog nije ugrozila ta osoba. Jel uživa ista prava kao ti? Jel uživa iste konkretnije. Jel uživa iste benefite kao ti? Znači, evo ti... Ne nužno. Evo, moje pitanje će biti sledeće. Ti ja radim u firmi. Dobro. I ja radim 8 sati. Dobro. Razumem. Jasno. A ti sediš pored mene, zavalio si ovako, zapalio si cigaru, uzeo si kaficu, popio si, na kraju meseca, pravedno ti ja uzemo istu platu. Pa nije fair, pravedno je šta god poslodavac odluči, šta god odgovoran odluči, to je pravedno na kraju krajeva, ali nije fair. Sad si došlo do toga, imamo tog odgovorno koji jeste državni aparat. Ne, ali nije, zato što... Zakon. Ne, zato što u kompaniji možda biraš da li ćeš da radiš, ali nećeš. Apsolutno, ali to ti... Gledaj, to je cijela razlika. Isto tako može se kaže, možeš da biraš da li ćeš živiš u ovoj državi ili nećeš. Da ćeš da budeš u ovoj, ti se preseli, gledaj. Ne, ali ti možda se ne preseliš, a da radiš za drugu kompaniju. Nije stvar da će neko dođe te šutne iz kuće. Ne radi se o tome, razumeš, nego ti prosto možeš da ostaneš tu gde jesi, a da samo izabereš nešto drugu organizaciju. Gledaj, upravo si sad rekao to. Ne mogu ja da ostanem u ulici, ajde da kažem ulica je kompanija, ali može tako da bude. Da uzmemo kao metaforu. Ajde, možemo. Nemamo šefa, nego imamo čoveka koji je appointed director. To će da bude Steva na kraju ulice koji je dobar računovođa, koji zna šta radi, koji je iskusan i on je dogovorio sa svima u ulici da se plaća mesečno 1000 dinara, da se stavi, ne znam, cveće, da tako dalje, tako bliže. Ti dođeš na kraju i kažeš, ja neću to da plaćam, mene to ne interesuje. Ali ti jesi u toj ulici. I ti uživaš i u cveću i u svemu tome, ali ti nećeš da plaćaš. Znači ti očekuješ, kad bi to preneli metaforu kompanije, ti očekuješ da dobiješ platu, da ne uradiš apsolutno ništa, pa mogućno se ni ne pojaviš, a možeš da uđeš u tu zgradu i to je to. Evo ovako, razumiješ što ću da kažem. Znači ako je ulica već sagrađena, sve je tu sagrađeno, ti ulaziš kao novi u to, potpisuješ neki ugovor i dogovor, na što saglasno pristaješ i daješ saglasnost, i ti si ušao tu, onda je u redu da ispoštuješ sve to što je tu, što je dogovoreno tu. Ako si ti samo izgradio kuću bez ikakvog dogovora i onda su došli drugi ljudi i hoće nešto da urade, onda nije u redu da te prisile, jer ti si samo nikoga nisi ugrožavao, niti bilo šta, ti si bio tu, a oni su došli da te nešto nasilno, jer bi oni hteli drugačije. Gledaj, to je moj stav. Ok, razumem kako zamišljaš to, ali ti opet kažem... Saglasnost je najbitnija. Eto, tako da kažem. Apsolutno. Ako si ti potpisao ugovor i ja tebi dođem, kažem ti ovako, slušaj, u ovoj ulici se rade tako stvari, mi bi te zamolili da to uradiš. Ti ako to ne prihvatiš, mislim, uzeli smo sad, to je banalan primjer, da se ne lažemo. Ulici niko neće da te uvati, te prebije zato što nisi platio 1000 dinara, nego će kažu, onaj, tamo je kreten. Da. Što mislim da je u redu. Tamo je kreten, on ne doprinosi, on je, znaš, to je već, to se svodi na onu varijantu, da li si produktivni član ili nisi, da li si parazit. Da. Kako ti kažeš? S tim što mislim da parazit u nekoj meri i jeste u redu prisiliti u zavisnosti o čemu se radi. Zavisi šta je u pitanju, zavisi da li je nešto uništeno, zavisi da li je nešto ono... Tako je. Sad, znaš, viš, ali recimo opet ti gledaš sa te strane, ko ugrožava, ti onda ugrožavaš pravu tog istog čovjeka, možda on neće ništa da radi, možda njemu okej da baci đubre tu. U stvari, hoćeš da pitaš kako razlikujemo kada je neko ugrožen, a kada nije. Tako je. To možemo, ja bih rekao, fizičkim delima. Znači, da li je neko inicirao neko štetno delo nekom drugom, u smislu da li je oštetio njegovom telu ili njegovom vlasništvu ili njegovoj slobodnoj volji, u smislu pretnje. Čekaj, onda se vratimo na tu varijantu, vlasništva. Šta je vlasništvo? Znači, možemo ovako da gledamo. Znači, to što je u prirodi, što nije ničije, ko prvi prisvoji je njegovo, ili ko prvi nešto izgradi je njegovo, znači kuća, okay? A ako je nešto tuđe, onda je u redu da ti ta druga osoba da ili uslovljeno davanje, ili samo kao dar ovako. I onda to je pravedno stvaranje tvog. Sad ćete bi onda postaviti ovako pitanje. Ako ja, primjer radi, prisilim fabriku
koja je u tvom kraju, da stavi filtere da tebi bi vazduh bio čist. Ako ja prisilim drugu fabriku da ne može da proizvodi gume u tvoje delo. Zbog tebe, kao država. U redu je i kao država i kao običan i kao bilo... ja hoću da kažem da država, da bismo bili logični i konzistentni, država ne bi trebalo da ima veće pravo od bilo koje druge organizacije. Jer ako mi kao ljudi stvorimo autoritet, odnosno instituciju koja ima veće pravo od drugih institucija, mi nemamo u našim glavama nemamo logični i konzistentan stav. Jer kako nama koji nemamo pravo to da radimo, kako mi možemo da stvorimo organizaciju koja može to da radi. I tako su i ratovi započeli, i tako se pljačka i sve to. Ali to što onda dolazimo ono pitanje direktne organizacije, kako se zove, ljudstva, čovečanstva. Jer ti onda ulaziš u pitanje da li smo mi u socijalizmu, da li smo mi u demokratiji, da li postoji onda, ti pričaš o sistemima. Sistem kao savršen sistem ne postoji. Demokratija je negde najbliže što može da bude savršenom sistemu. Ovo što bi ti recimo sada pomenuo bi bila ajde da kažemo negde organizovana anarhija. Baš tako. Relativno organizovana anarhija.